izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. A pre nekoliko dana na aerodromu Nikola Tesla primljene su dojave o postavljenim eksplozivnim napravama u čak dva aviona za koje se bezbednosnom provjerom ustanovilo da su lažne. Snimci evakuacije postavljeni su na društvene mreže, a to je bio razlog da se raspitamo kako izgleda bezbednosna procedura u ovakvim slučajima. E sad, odgovor je potražila naša Ivana. Ivana, na snimcima se vidi uznemirenost putnika, sve deluje prilično neorganizovano. Je li to zaista bilo tako i kolika je potrebna pribranost kabinskog osoblja, da tako kažem, i koliko je ona ključna u ovakvim trenucima? Upravo tako i otprilike tako kako ste rekli, sve delo je vrlo neorganizovano i vrlo haotično, ali kabinsko osoblje zna sve procedure vrlo jasno i precizno i oni sve drže u malom prstu kada govorimo o onom što treba da se radi u avionu. Tačno znaju za koje vreme putnici treba da napuste avion i u kom smeru, dakle na koja vrata. Dakle, jeste, delovalo je tako na snimku, ali zapravo postoji jak razlog zašto je to tako. Neko ko je proveo više od pola života u avionu koji dalje leti je moj sagovornik ovog jutra, pilot Stevan Ignjatović, hvala vam što govorite za naš program i što ćemo komentarisati ovu temu. Što ćemo komentarisati, pozdravljam vaš studio i gledaoce koji ovo prate. Evo, pre nego što pređemo na onaj naš razgovor, malo pre ste mi komentarisali ovu situaciju konkretno koja je bila pre nekoliko dana. Dojava o bombi je bila na zemlji, dok je avion još bio na zemlji i putnici su evakuisani na pisti. Tu je negde napravljena greška otprilike. Pa, po meni jeste, ali neću da se mešam u procedure druge kompanije. Ja znam kako je bilo za vreme dok sam ja leteo u tri kompanije, to je JAT Airways i Air Srbija. Tačno se znalo napisano gde, šta, kada, kako i zašto. Mogu da razumem urgentnost situacije, ali opet to je napravilo ovo o čemu ste vi malo prepričali, paniku, da izgleda panično. E se zamislite kako panika ostavlja utisak na gledaoce koji će se možda jednoga dana naći u kabini aviona, a onda doživeti to isto zbog nekog tamo poremećenog uma koji će okrenuti telefon iz sebi znanih razloga da kaže bomba je u avionu. Prema tome, vi ste lepo rekli u vašoj najavi, kabinsko osoblje i pilotsko osoblje ceo svoj život i ceo svoj radni vek treniraju takve stvari. Znači, od evakuacije zbog raznih razloga, bombe, požara, oštećenje aviona, sletanje van piste itd. itd. Zna se, neko vreme, procenjeno vreme spašavanja i opstajanja putnika u avionu je oko 90 sekundi. Skoro ste imali slučaj kad je 300 i nešto ljudi izašli iz aviona za to vreme. E sad, šta je ovde najveći problem? Najveći problem je panika koja se stvara kod putnika. Zbog čega? Jedan od razloga je što niko ne želi da sluša uputstva kabinskog osoblja, čak i pilotskog osoblja, jer je i piloti, bez obzira što sede s druge strane vrata, da kažem, oni rukovode celom operacijom. Jer kapetan aviona kaže perseru aviona šta treba da se radi, koji je problem. Ona zna kako to treba da se uradi. Kopilot zna svoj deo posla. Sve stjuardese u avionu na svim izlazima znaju svoj deo posla. I ono što je najbitnije, treba slušati. Znači, onoga koji je učio školu za to, onoga koji je trenirao, onaj koji je vežbao. Ja to često poredim sa hirurgijom. Vi ćete ići kod hirurga koji operiše 300 puta godišnja, izbjegavat ćete onoga koji operiše samo 10 puta. E tako je i ovde. Mi smo ceo život proveli u nekom uslovnom stresu, da kažem, šta ako se desi, možda će se desiti, i zato smo bili u treningu kao roboti, ono, znam šta, nema veze, desilo se, bomba, pa šta? Volio bih da mi kažete razliku kada je dojava o bombi na zemlji i kada se desi u avionu. Vi ste prošli kroz te situacije. U mojoj karijeri od 40 godina ja sam imao tri puta te najave u nekom turbulentnom periodu pre raspada Jugoslavije se to dešavalo uglavnom. Ako vam neko dobijete od vašeg operativnog centra ili od kontrole letenja u čijoj ste nadležnosti, ako dobijete informaciju da su oni dobili informaciju da je bomba u vašem avionu, onda postoji procedura, a to je da tog trenutka vi postajete prioritet kontrole letenja. Slećete na prvi aerodrom. Prvi aerodrom, sve službe vas prihvataju i tačno se zna gde ćete vi parkirati svoj avion. Zamislite da
sa, ako je uslovno rečeno, bomba, pa vi dođete na gate, gde ima još onoliko aviona pored vas, a ne daj Bože bomba i eksplodira, šta bi se desilo. Ovako svaki aerodrom na svetu ima predviđeno mesto gde se avion u takvim uslovima parkira. Zna se tačno koje službe prilaze avion. Postoje ček liste koje kad putnici izađu iz aviona, posada, bez obzira na najavu bombe, posada mora da ostane u avionu da proveri svoj deo posla, jer ovi posle toga koji dolaze, oni nemaju ovlašćenja da gledaju tamo neke, otvore neke pozicije u okviru pilotske kabine. Znači, tačno se zna ko šta radi. Dolazi služba, specijalna policija koja je edukovana za bombe, dovode pse koji detektuju eksploziv i tako dalje i tako dalje. Ako je to u vazduhu, onda je, rekao vam, prioritet svih prioriteta za taj avion. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i žao mi je što nemam mnogo vremena za ovaj razgovor, ali sigurno ćemo imati prilike, da. Što se tiče situacije koja se desila pre nekoliko dana, tužilaštvo se sada bavi time, a koliko je važno pripremljenost putnika, čuli ste od mog sagovornika, takođe je važno da se slušaju uputstva kabinskog osoblja, a u prilog tome govori i činjenica da smo samo pre mesec dana imali situaciju kada je goreo jedan japanski avion i kada su svi putnici evakuisani za minut i po od svih 367 zapravo putnika, slušajući i pratići upozorenja kabinskog osoblja i nadležnih. Dakle, sve je vrlo važno u ovoj situaciji. Hvala ti, Ivana. Tako je, najvažnije je slušati kabinsko osoblje u takvim situacijama i da takvih situacija bude što manje ili da ih uopšte ne bude. Eto. Ako se slažeš. Vidiš, nekada najjednostavniji, najprijatniji način prevoza, najbrži, u današnje vreme postaje sve komplikovaniji zbog kaotične situacije po aerodromima, reda letenja, situacije na Beogradskom aerodromu, otkazivanja letova, a sada na sve to samo još nedofalila i dojava o bombama i o lažnim eksplozivima. Jeste.